Представляємо вам Easy Flash – програмабілний меморійський картридж за Commodore 64 і 128 računare. Картридж посідує 1 МБ флеш меморії. Програмування картриджа се вирішить директно преку Commodore 64 или 128. За овај картридж постоји велики број прилагођених, као и нових игара. Можете сами правити компилације омиљених игара и програма за овај картридж. И најважније од свега, веома је лак за употребу. На картриджу се налазе Reset Taster, prekidač za uključivanje i isključivanje kartridža, kao i LED indikator rada i programiranja. Pre priključivanja kartridža, obavezno isključite vaš računar. Kartridž utaknite u port za proširenje računara, obavezno sa nalepnicom na gore. I potom uključite računar. Zatim je potrebno učitati softver EasyProg, kojim se obavlja programiranje kartridža. Nakon pokretanja programa, pojavljuje se poruka sa verzijom programa. Potom je potrebno iz menija odabrati opciju za programiranje kartridža, a zatim i fajl kojim želimo da programiramo kartridž. U našem slučaju odabrat ćemo Futurama Demo, koji koristi kompletnu memoriju kartridža za prikaz 30 sekundi video zapisa. Za vreme programiranja, LED indikator na kartridžu treperi. Treperenje ekrana je takođe normalno. Po završetku programiranja, potrebno je promeniti položaj prekidača, a zatim i resetovati računar. Program koji je sada u kartridžu počinje automatski da se izvršava. Sada ćemo u kartridž programirati igru koja ne postoji u verziji za disketu ili kasetu, već samo u verziji za ovaj kartridž. U pitanju je Prince of Persia, igra ekskluzivno pravljena za Easy Flash.